Dobar dan svima. Prvo bih hteo da se zahvalim u ime mesne zajednice svima vama koji ste danas došli na otvaranje, otkrivanje spomen ploče našem dr. Mitketu, čoveku koji je zadužio ne samo naše selo, nego i buduće generacije da ga pamtimo po njegovoj humanosti i dobroti. Sada bih ga zamolio da minutem ćutanja odamo počast. Neka mu je večno slava i hvala.